Fudbalski klub Sloboda nastavit će saradnju sa zdravstvenim centrom. U pitanju je nabavka lasera Eco Medico sa sondom, njegova cena iznosi 195.000 dinara. Laser koji sada ima u fizikalnoj medicini u zdravstvenom centru je veoma star i njegova popravka košta skoro kao nov aparat. Što se tiče našeg učestvovanja u akciji, klub će početi da je sprovodi već na utakmici sa Radom u subotu, gde će na poluvremenu biti postavljene kutije kako bi svi posetioci mogli da daju svoj doprinos. Više puta se je pokazalo koliko smo složni i koliko smo svi zajedno humani kada je najpotrebniji. Ja ću podsjetiti da se u Užičkom zdravstvenom centru leče ljudi iz cele zapadne Srbije. Tako da potrudit ćemo se u saradnji sa našim navijačima i svim posjetiocima na stadionu da obezbedimo u što kraćem roku taj laser za dobrobit svih ljudi koji će, nažalost, eto što kažem, u slučaju povreda i bilo čega moći da se leče.